Sećam se seoskog Brice. Uvek je bio lepo obučen, uredno ošišan i preterano namirisan. Pričao mi je kad mu je baba rekao: dosta si sapunjao, vreme je da počneš brijati. A i bilo je krajnje vreme, jer sapunjao je već od svoje 12. godine. Učio sam od tate. A kako sam učio, da vam kažem, išli smo ulicom da brijamo. Onda se ulicom brijalo, nije bilo struje, nije bilo ništa. Majstor Mima! Jel, a di si ti učio zanat? Pa jer sam učio kod majstoranka Fifiko. Jel da? A da. Pa vidi se ta škola. Ja, a ti si prvo bio šegrt? Da, prvo sam učio da budem šegr, pa onda sam bio kalfa, to se zove kad budeš da si naučio nešto. Pa posle budeš majstor, mora ti potpišu majstori, morate da radiš kod ovih majstora po godinu dana, godinu dana kod Miloševog žive. Majstori su bili strogi. Nije ko sad. Sad ne smeš da opališ šamar šegrtu. Pre je on imao pravo da te udari, ali te je naučio da radiš. To se zvala trajna. Ima trajna, a ima zove se vodena frizura. Pa hoćeš ovo, izađeš ovo. Pa onda nisu bili aparati, to sve kao sad što se radi. Pa malo izgoremo kosu, pa je malo ofarbamo sa čađom. Samo su siromašni paori decu slali na zanat, jer je bilo bolje biti dobar i cenjen zanatlija nego služiti bogatom gazdi. A vi niste učili da pušćate i pijavice i to? Da, to je bilo, pa se donese ova, kako se zove, Dunsflaša. Dunsflaša i pijavice? I onda imali smo naše, tu iz sela koji su vatali te pijavice u kanal. Kod nas nema reka, nego u kanal. A povatu je idu na Tamišu, u Cerkejinu. Dok je bio šegrt, naučio je da i bakšiš prećuti, čak i kad je pozamašan. Ne samo zato što mu je baba uzimao bakšiš i stavljao u svoj džep pod izgovorom da još nije majstor, već i zbog onih koji su imali zmiju u džepu. A nemoj da bude špiclovska, Ne, to će da bude krećarska. Lako je znao još kao šegrt brijati, šišati, krv puštati, pa čak i zube vaditi. Nije bio siguran da li će položiti za majstora. Majstorski ispit je za zanatlije baš težak. Pa to je jako teško bilo i dugačko. Pa dugačko, pa moraš da pereš majstorici noge uveče. Jel da? Pa da. A ne smeš da gledaš majstorici? Pa dobro, ja sam bio mlad, pa sam gledao malo, ale mora. A samo do kolena? Da. Tako se nekad učio zanat. Prvi mušterija mi bio Krišćan Ljubinko i Milenko. Oni su najstarije mušterije koje imam sad. Pa lako smo to vadimo. Malo ga napijemo i kad ga napijemo, ja uzmem klješta i šupam. Ako ne, prvo se vadilo sa kanapom. Onaj pudelni konac, pa mu vežeš zub, pa mu vežeš za nogu, ovaj ga kuce, on trgne nogu i šupa zub. Kada se postane majstor, to vam je kao kada dete prohoda. Malo se hoda, a češće pada. Kad smo išli s ulicom, u dvorište kad uđeš u kuću, ako si vidio nešto
da čovjek tuče ženu ili nešto ima tu svašta, kaže nisi vidio, nisi ni čuo. Znači vi ste bili prepligani opasno. Pa to se tako radilo. To je majstorstvo koje se ne uči, već se jednostavno zna. Jel majstor, ali pazi sad ovo pravo da mi kažeš. Ajde. Ali Pa dobro, ajde. gledaj u meni. Ako ja znam, ja ću... Nemoj da gledaš Da. pravo da mi kažeš sad. Ti si tu čuo, tu se svašta ogovaralo u berberskoj Da. radnji, jel? Ko je tu koga ogovarao i ko je tu posle prenosio šta se A ogovaralo? to se ugovaralo, najviše se ugovarali ovi što su dobro zarađivali. Perije kupujemo, perije staro, novo, perije. Brice se u politiku ne razumeju, ali zato za fudbal i žene su bili eksperti. To se tajno, onak se zatvore u vrata, pa ostanemo nas nekoliko majstora tu, Da. ostane neko od mušterija koji volu politiku. Da. Pa onda oni jedni koji su za ti faul, a koji su protiv ti ga kuđu. Ali ne smemo, posle idemo na sud. Ja, jeste vi i ove komuniste, Bilo je i za ove, kako se zove, koji su volili komuniste, a bilo i koji nisu. Ja. Onda dođe koji počne da kašlje s vrata, on kaže, čistio si tavan ovima seljacima. a mora kašlje na vrata? Pa mora da kašlje kad ode uđe, taj disao prašinu na tavan. Aha, da kašlje. Kad je skidao Kad džakove. je skidao džakove s tavana. A kad bakšiš to uzme majstor ili daje šegrtima? Ne, to se dalo šegrtima. Gazdu tog što šišaš bija, Da. dati 4 džaka žita, 3 džaka kukuruza. Ti si mogao za 2 džaka kukuruza da kupiš so, šećer, biber, gas, stenjak, staklo za lampu, ona šibica zvala mašina. Sve potrepštine do proleća. Znao se red u paorskim kućama. Radilo se od ranog jutra. Pre je bilo selo Mobe. Znate šta je Moba? Ispomažuje na drugi. To se znalo, nema zabušavanja, svi rado. Supruga tog što pravi Mobu, ona je normalno spremala doručak, ručak i večeru. Bez preterivanja. Mislim da su sose najsposobnije žene na svetu. To je čudo od žena. Šta sosa može da uradi? Tu ni jedna žena ne može. Idu i na njivu i što kaže i kosu i vodu nosu. Najstariji brat je bio gazda kuće. On je imao prava da tuče i ove druge sinove. On je bio baba i on napravi jelovnik. Onda bilo grafit je bio i okači u kujnu i po tim rasporedu su te žene koje jedan dan kuva, recimo moja baba, drugi dan baba Strina, pa tako sve 4, one su po tim jelovniku morale da rade. Žene su brinule o deci, kući i dvorištu, dok su muškarci radili u polju. Ručak tačno u podne bio je obavezan za sve. Obično od matori kokošaka bude supa žuta. To je obično. A ako slučajno supa nije žuta, onda se stavi malo ulja, otprilike za jednu kašiku. I narenda se šargarepa. I se uprži ta šargarepa u to vrelo ulje i onda samo se dolije koliko ko voli masno da bude. A obično Banaćani kad ga zamastu, to je zamašćeno.
ispred svake kuće, posebno nedeljom ili kad je svetac ili državni praznik, svi sedu na ulicu na klupu. I pričalo se sve o poslovima, o poljoprivredi, gde će šta da proda. Sad, međutim, vode tuđe abroje, te tršaraje. Ko je bogatiji, ko je više ukro, ko se s kim švalera. Ko će da ima lepšu kuću, ko će da ima lepšu obučeno, ko će da ide negde, da se hvali. Ajde, Dušane, da vidiš kakva je bila sajka nova. Evo da vidiš. Ajde da vidim i to tvoje. Ajde da vidiš. Evo to sam ja i žena, a ovo mi sin i snaje, ovi ćoši. Pre je bilo, ja se sjećam kod dete, naša ulica ima 128 stanovnika. Pa kad krene od kraj sela, od Idora, njih 40 idu u crkvu. Samo iz naše ulice. Crkva je bila, ko sad u Padinu, načičkana. Sad u crkvu kad dojete nemate 10 vernika. Evo, pored nema nikoga. Do njih jedna baba. Tu sin što je kupio, opet bila baba. Do njega živi deda i baba. Posle toga 2 brata, opet prazno. Ovdje napred 3 prazne. Na onu stranu, ovaj frtalj ima 7 praznih kuća. Neće niko sedi ovdje. Neće niko da bude seljak, pa su se svi turili u grad. Mene moj otac, koji ima 92 godine, otprilike vidi stalno sa nekom gitarom i tako, i onda me pita, pa dokle ti misliš da sviraš? Ja imam 66 godina i on me sad pita dokle ja mislim da sviram. Jer on očekuje da ja treba budem njegov model. Kroz istoriju idemo tako što nas neko tuče po leđima da idemo napred. Mi nikad ne idemo sami napred. Ja držim kajase. Znate šta su kajase? Uzde za konje. Tako bilo. Ja bih volio da se tako vreme vrati. Ja verujem da bi ova država procvetala. Selu ko ume da rasporedi, ko ume da shvati, može jako lepo da se živi.